что Жене занят спот. Что лучше, что ты Что? Ты си рад, я тоже не тех тебя встал. Вот за штаб. Не рад. Тех тебя. Что? Что ты тебя встал, когда ты зайдешь? Хочешь мне говорить, что? Что, когда ты зайдешь? Спот. Какой спот? Что сам бил? Что сам бил, да. A šta pričate, ja dugo imam 4-5.000 evra. Da, nisam dugo. Niko je zanađer 10.000 evra. Vodane, dužan si ti... Evo. Da ti pomoliš Bogu, eto što. Bilo. Šta? Kaže, dužan si da ti pomoliš Bogu. Ja se molim Bogu. A treba, svaki dan. Ja svaki dan molim za niko tebi. Vidiš šta? Još jednom reći nešto konkretno. Šta, šta sad, šta si to znači? Šta, moja kaka? Da sam dužan za ovom novom času. A, pa dužan za što ti. Ali ti to ne znam, šta bi to ne dopori do mozak? Inače, ti nemaš ošte moralni kodeks, ne znaš šta je isto. Ja ne moram niko. Ja, niko nije svetac, ali neke stvari jednostavno se ne radi. Da. Pogotovo ne meni. Ti, jer ja to nisam zaslužila. Nisam ja mnogo čega zaslužila. A neće sad, to je sve priča. Pa ne može da nešto, to znam da... To je sve tvoje, tvojih 50 euro je bilo veće od mojih 50 euro, to nema šta da se kaže, ajde. Ne mi je samo sve u parama, da? Ne u parama, nego sam samo ti govorim metaforički poređenje. Dobro, mislim da pravi si. Naravno sam pravo. Kako ne? To je najjadnije što ti, što u tvojom mozgu uopšte ne dopere... Moj glas. No šta želiš? Šta želiš, da me razapnem sad na krst i da sedim tako 7 dana? A? Ne kapiram, ajde reci mi, šta želiš? Sam ja nekad rekao da je to što sam radio, da je to da jak, da to lepo. Sam rekao, sam nikad ništa nešto. Nemoj nam, brate, tu, znaš, da si ja kao ponosim, ono kao što sam ja taj povredio tako nešto. Ajde, molim te, evo. Ja sam toga s***a.